Imate ovdje krevet, ljudi. Nije tu da spavam tu. Ne bih spavao na tom malom kauču. Ne bih spavala ovdje sa 60 ljudi da mi je posljednje u životu. Da mi neko... Sram vas bilo. Jel mogu muškarci, neko od vas da počisti ovo smeće ovdje u ovu deponiju? Ajde bilo ko, šta ste se stegli koji kurac tu? Ajde! Treba dođe Gordana ovdje da žena padne, unese, sram vas bilo. Šta je znaš? Lijevo kije sam. Tako kući ustanete i ležite, ne pomognete roditeljima. Sad došli kao na televiziju pa ste neki kurac, ništa niste. Ajde! Jesi ti nešto radio, ti... Nikola, Nemanja, kako zove? Da. Jesi ti, Dado, nešto radio, srećo? Šta? Čistim ja oko kreveta. Šta si radio? Oko kreveta. Oko kreveta? Aha. Ajde sad pridruži se ovdje, pomogni, ajde. Hoće samo da se rasani malo. Ajde, ajde, da ne bi ja rekla Gordani da te zaduži da čistiš WC svaki dan. Ajde. Od srca ti ne. Pa da vidim da li nećeš. No, mi te jebače, premještate se po krevetu, a zarasli smo u smeće. Ti jebači na baterije. Ajde! Ajde, inače ću sve ovo ostaviti ovdje. I ću vam pobacati u tanjire i na špored, sve ovo. Sve čutim, sjetit će se neko, ne. Ajde! Ajde, ne glumite majmone, ajde! Imate džubrovnik, imate kantus, ispred donesite. Evo, smrdi! Pa ne, ma da, pujebote! Ja ne znam, ljudi, hoćete da se trujete, šta? Zarazite! Ja nisam uzela zato što nije bilo dovoljno para, šta je problem? Donesi kantu, džubrovnik sam kupila i rokaj. Sram vas bilo, bre, više. Sve čuti, mislim, setit će se neko, hoće moj kurac se seti. Ne zanima me, sve baca. Ima brašno ljubavi, ali trebao je da skloni brašno gdje stoji. Aj, ko će da skuplja tanjire i čaše? Aj, ja ću da perem, samo mi skupite. Aj. Obaja sine čaše na jedno mjesto, šerpe ću ja na drugo. Ivan i ja smo u nedelju sa vidi, neko drugim. Vidi, zapušeno se od opera. Neće ti to opušeno. Ajde, ja ću. To niko nije vidio. Šta je ovdje? Nije ovdje šolja, nego tanjiri s koje ste jeli. Je. Zem ti sunce, šta će biti za mjesec, mjesec dana? Srvi će nam hodati po glavi. Hajde, čutim, setit će se neko. Voli vas, kurac. Sramota, bro. Gde su ove guske što ne znam da se našminkaju u pičku moju materinu? Sa jeftinim kineskim puderima. Nemaju deca para da kupe puder. Pa da, nabiju metlu dupe, tačno. Metlu dupe. Tako. I na ražanj ono da se vrti, pa da vidiš kako će da skiči ko Damljanov Zelenko.
Jedan kurac ne može da zadovolji. Ima, sine. Ima neka... Ima neka mala, ne znam. Idi pitaj Kristijana da da još jednu metu. Imam... Pitaj Kikija, molim, taj. Jebalo te sunce u pičku. Mam ništa. I sresi ovo tamo. Počela smrdi i crvi da mile, kunem ti se. Stavi to tu. Uzmi ove čaše, evo tu te. Jel ima u ovaj pušioni, Veljo, ako ima u pušioni, stresi pepeljare vam. Šta ti je to? Vegetu i malo ulja, da ti se kuva. Počela se od opera da preliva, lepke, jebo. E, uzmi džubrovnik, pite Miljanu, nemoj ni to je to rukama. Daniele, pite Miljanu gde se ostaje, ajde. Nemoj rukama, sad će džubrovnik. Nađite ili kesu ako ćete da skupljate ovako rukama. Spali ovde. Muški rode, muški porode. Pa gledaj kud ideš, idu kurac. Izino oko... Gledaj kud ideš. Papuče. Pa... Moram posle operati na sve, znaš? Pa gde je ova žena ostavila džubrovnik? Da nije stavila u krevet, da pičku čara s njom.